Ove jeseni i zime emitujemo novu staru kolažnu emisiju Vrtešku na Vrnjačkoj radioteleviziji. Vodimo vas u vrnjačke hotele, restorane, gde možete probati najbolju wellness i spa uslugu, probati odlična jela i popiti najbolju kafu u gradu. A mi vas sad vodimo na našu prvu stanicu, a to je Hotel Pegas. Evo naša prva stanica u današnjoj emisiji Vrteška je upravo Hotel Pegas. Danijela će nam reći nešto više o hotelu i o njihovoj usluzi. Izvoli Danijela. Dakle, Pegas Holiday Resort je jedini resort u Vrnjačkoj Banji koji je jedinstven po slow living konceptu. Kada kažemo slow living, mislimo na usporavanje i beg od svakodnevne aktivnosti. Ono što mi težimo što se tiče naših gostiju jeste da uživaju u svakom trenutku i pre svega da zaborave na vreme. Pegas Holiday Resort ima 50 smeštenih jedinica od standardnih soba do superior apartmana. Ovaj, pored toga imamo naš restoran Adult, spa centar, dečiji kutak i ovaj dve konferencijske sale. Reci mi, zašto se gosti najčešće odlučuju? Za koji paket kad dođu kod vas? Ili vas pozovu ili preko sajta? Kako se vrstu rezervisanja imate? Pa, uglavnom, sad trenutno naš promotivni paket jesenji pek. On sadrži noćenje sa doručkom i večerom, neograničeno korišćenje spa centra, 20% popusta na sve tretmane i masaži i besplatan parking. Ukoliko naši gosti žele da rezervišu kod nas, mogu preko sajta, preko telefona ili preko maila. Šta je najlakše po vama? Pa, mi iskreno smatramo najviše preko telefona, jer uglavnom gosti mogu da osete našu toplinu i sve što mi možemo pre svega da predložimo i tako da smatramo da je... Vi u svakom periodu godine imate paket koji je adekvatan za taj period godine. Tako. To je ono po čemu ste autentični. Malo pre smo pričali da u narednom periodu planirate neke večeri specijalne u vašem restoranu Adult. Možete nam nešto više reći o tome? Pošto nam se to bliži dan primirja, mi smo eto pripremili, imamo naravno posebne pakete, ali najveći akcenat je na porodičnom begu koja to ima za dečicu uz naravno uz animatora, a pored toga imamo i muzički program koji se održava u našem restoranu Adult. Sve to i za goste hotela i za goste koji nisu tako, u hotelu. Tako je, i za goste hotela i za goste koji nisu u hotelu. Tako da svi mogu uživati u vašoj tako. Odličnoj usluzi, a mi idemo dalje. Hotel Pegas Holiday Resort posjeduje najveće sobe i apartmane u Vrnjačkoj Banji, a svi apartmani sadrže prostrane terase sa pogledom na Vrnjačku Banju i planine koje je okružuju. Prilikom opremanja sobe i apartmana kažu da su se vodili idejom da se gostima pruži istinski osjećaj sigurnosti i topline, kao kod kuće, kako bi njihov odmor u Vrnjačkoj Banji zasigurno ostao nezaboravan. U okviru hotela Pegas imamo 6 različitih vrsta smeštenih jedinica. To je standardna soba, standard studio, deluxe soba, superior apartman i family apartman. Reci mi, zašto se gosti najviše odlučuju? Za koju vrstu apartmana? Gosti se najviše odlučuju za superior apartman, jer je najkomforniji. U suštini ima dnevnu sobu sa garniturom koja se razmešta eventualno ako dolaze u porodičnoj varijanti. Ukoliko je to par, onda eto za neki veći komfor i opuštanje u večernjim satima. I ima spavaću sobu sa bračnim krevetom, naravno skoro svi superior apartmani imaju i terasu. Miloše, reci mi ti, da li gosti imaju neke specijalne zahteve kod vas kad dođu? Prvo na recepciju, a nakon toga kad se smeste, da li imaju neke zahteve koji možda su ostvarivi i neki da nisu ostvarivi prosto? Pa u suštini imamo raznih zahteva, za ove 4 godine kada radimo imali smo zahtev za suncobranu na 4. spratu i to smo uspjeli da učinimo gostima, tada jedini put. Imamo pošto smo pet friendly hotel, često za ljubimce razne varijante, da li je to neki kreveti za ljubimce ili posudica odakle ljubimac pije vodu za hranu, to imamo sve u kompletu kada gosti doplate za tu pet varijantu. Da li je možda bilo slučajeva kada su doveli neku životinju koja nije baš tipična za hotel? Da, imali smo kanarince, imali smo ježa, eto to je nešto interesantno vrlo. To su sve gosti uredno prijavili na recepciji.
pet friendly podrazumeva apsolutno sve životinje. Da, sve vrste ljubimaca. Do neke težine, verovatno. Da, do 7 kg ljubimce. Primamo preko toga, imali smo i ovaj upite za nemačkim ovčarima i tako, ali tu, nažalost, nismo mogli da izađemo u susret. Pegas Holiday Resort, hotel u Vrnjačkoj banji, predstavlja wellness i spa centar u kojem vreme protiče na nov način. Zato ostanite sa nama u nastavku emisije i upoznite njihovu kompletnu wellness i spa uslugu. Reci mi, Ivana, gde se sad nalazimo? Prošli smo deo sa bazenom, takođe sa hidromasažnim kadama, ulazimo u deo sa samim sadržajem. Ovo su kadice sa toplom i hladnom vodom, gde se naizmenično potapaju stopala iz tople u hladnu. Ovaj sadržaj služi za poboljšanje cirkulacije, takođe se mogu i refleksne tačke na stopalima pritiskati gaženjem po kamenčicima različite granulacije kojima su ispunjene sve kadice. Gde idemo dalje? U nastavku imamo parno kupatilo, to je sadržaj sa 100% vlažnosti vazduha. Temperatura u parnom kupatilu je od 42 do 45. Takođe prodajemo i pilinge koji gosti samostalno mogu da odrede u toku korišćenja parnog kupatila. U nastavku nam je slana soba, to je sadržaj koji je takođe preporučen i deci. U principu slana soba nema povišenu temperaturu, ono što je neka glavna karakteristika slane sobe jeste soni rastvor koji se direktno udiše, tako da je neki glavni benefit ovog sadržaja pozitivan uticaj na respiratorni sistem. Da li možemo da uđemo u slanu sobu? Možemo, naravno, da je malo udahnete, izvolite. Hvala. Koliko se uglavnom ljudi zadržavaju u slanoj sobi? Za odrasle je boravak do 40 minuta, da kažem da je to zaista puno, obzirom da nam je tročasovno korištenje spa centra, ali negde optimalno je od 20 do pola sata. Hvala, idemo dalje. Preko puta se nalazi sadržaj InfraSky. Ovo je sadržaj za koji se nama gosti javljaju. U pitanju je lampa koja emituje infrazrake, bogata je vitaminom D. U principu zadržavanje je od 5 do 10 minuta, neophodno je samo da gost naglasi da li želi 5 ili 10 minuta. Sama lampa, znači, emituje infrazrake, bogata je vitaminom D i neki glavni benefit je za tonus i elastičnost kože, znači pozitivan uticaj svakako na kožu. U nastavku su nam saune. Na raspolaganju imamo 4 različite saune, dakle finska sauna, slana sauna, bio i infra. Obzirom da su sve različite, različiti su benefiti, različito je zadržavanje, imaju različite temperature i vlažnost vazduha. Finska sauna je klasična sauna koja je većini gostiju poznata. U principu to je suva sauna sa temperaturom 80 do 95, ujedno i naša najtoplija sauna. Zatim imamo slanu saunu koja se razlikuje od slane sobe zbog povišene temperature i takođe možete slobodno da unutra da uđete. U principu obogaćena je zidom sa morskom soli, takođe sa himalajskim pločama i ono što je razlikuje od slane sobe, pored same temperature koja je povišena, jeste da se procenat soli ne unosi direktno udisanjem, već putem kože u organizam. I imamo bio i infra saunu. One su identične temperature, dakle srednje tople saune od 50 do 60 stepeni. Bio sauna ima povišenu vlažnost vazduha 35 do 50%, dok je infra sauna suva i kao i infra sky lampa ima infra zrake, tako da je glavni benefit za kožu i za eliminaciju masnih naslaga i razgradnju celulita. Evo sad kad smo prošli ceo ovaj kompleks sauna, reci mi zašto se najviše odlučuju gosti? Za koju saunu? Da li ima razlike? Pa da kažem da je neka klasika finska sauna, to je, obzirom da ima najvišu temperaturu, obično nju gosti najviše vole, ali ukoliko neko ne voli baš suvu saunu sa tako povišenom temperaturom, onda se odluče za bio, jer ona je negde sredina između parnog kupatila i finske saune, tako da onako, ona je možda malo prijatnija. Vi ih verovatno u wellness centru uputite koja sauna je za šta, pošto je baš veliki izbor i verovatno nisu upućeni. Naravno, jako je bitno da ljudi znaju kojim redosledom i na koji način treba da koriste saune. Takođe, ukoliko se koriste sve saune, da se malo skrati vreme boravka u svakoj i ukoliko ima nekih zdravstvenih problema, šta treba da izbegavaju. Idemo dalje. Takođe imamo relaks sobu, naša omiljena prostorija i nas zaposlenih i gostiju. Ovo je soba za opuštanje sa toplim klupama. Ovde se takođe gosti poslužuju samostalno biljnim čajem i mi je obično volimo onako
nakon masaže uputiti goste ovde da se dodatno opuste i takođe pre sauna kako bi se malo pripremili za više temperature koje ih očekuju u samim sadržajima koje nakon toga koriste. Evo sad smo došli do slačionica, klasika muška, ženska. Tu da. Se verovatno preslače gosti kad dođu. Da, eksterni gosti, znači dobijaju kod nas peškir, bade, mantil, papučice, takođe ormarić koji im je na raspolaganju za njihove stvari da odlože, zaključavaju ključno sa sobom i u principu to je to. To je za eksterne goste, a vaši gosti hotela verovatno dođu u bade, mantilima, papučama, ali dobijaju peškirić kod nas. Idemo dalje. Ivana, reci mi šta je u ovom periodu aktualno kod vas u wellness centru? Pa da kažem, pored tih nekih osnovnih paketa ulaza u spa centar, kao i široke ponude masažnih tretmana koje imamo, obzirom da je onako hladniji period pred nama, da želimo pored same relaksacije i opuštanja da ponudimo i malo toplijih momenata našim gostima, nešto što bih izdvojila jeste tokom novembra i decembra imat ćemo promotivnu cenu masaža toplim voskom. Takođe, tu je i Pegas Premium tretman koji pored kompletne nege lice i tela koju pruža, odiše čokoladnim mirisnim notama i takođe imat ćemo u ponudi paket za eksterne goste koji pored kompletnog korišćenja spa sadržaja podrazumeva i relaksacione masaže i topli napitak u slovenoj zoni. Zašto se najviše gosti odlučuju za kojeg masažu? Pa da kažem da su to obično neke opuštajuće masaže, sada eto možda neka masaža toplim voskom u ovom nekom hladnijem periodu, relaks masaža, aromaterapi, to su eto neke masaže koje su atraktivne takođe u zimskom periodu i tretmani tela su jako popularni kao i masaža vulkanskim kamenjem. Tretmani lica, to smo pomenuli. Da. Njih uvek provučemo, svakako imamo u ponudi mini tretmane, takođe tretmane lica su uključeni u Pegas tretman, tako da ko želi da objedini i negu lica i tela, obično se opredeli za neku kombinaciju masaže i tretmana, a svakako u ponudi imamo i kompletne tretmane od 60 minuta, tako da i oni su eto aktualni. Da kažem da je to više možda preko leta, ali i u zimskom periodu. Mi smo emisiju Vrtačko snimali kod vas prije 4 godine, sad mogu vidjeti da ste vi skroz upotpunili ponudu i da vam je sve kako treba. Da imate tretmane za lice, za telo, koga bole leđa, da se opuste, da se okupaju, odu u wellness centar, tako da mislim da je vaša ponuda sad skroz kompletna. Hvala vam, na tome zaista jeste i trudimo se da uvek i sezone u sezonu imamo da pružimo nešto drugačije našim gostima. Ništa, ja bih sad odemo do velikog bazena da nam pokažeš njega. I to je to. Naravno. Stigli smo do vašeg najvećeg bazena, koji je i relaks bazen gde mogu da isplivaju vaši gosti. Reci mi nešto više o bazenu. Pa što se tiče bazena, znači imamo veliki bazen, pored njega se nalazi i hidromasažne kade, same dimenzije bazena su 17,5 puta 7, dubina bazena je 1,40 m, tako da je idealna kako za decu, tako i za odrasle, i temperature od 28 do 30, da kažem da su kod nas u spa centru termini za decu i za odrasle podeljeni, odnosno boravak dece je do 17 časova, tako da ko želi da se opusti u malo mirnim terminima, naš savjet je uvek da dođu nakon 17, jer sada eto nema dece i može onako lepo da se ispliva u bazenu. Ono što nismo pomenuli je cena wellness centra za goste koji nisu u hotelu. Reci mi koja je cena? Cena je 2530 dinara, tročasovno je korišćenje, kod nas se dobijaju peškir, bade, mantilje, papuče i koristi se celokupni sadržaj spa centra. Hvala ti Ivana na svim informacijama o vašem wellness centru. Doći ćemo uskoro i da ga isprobamo, da vidimo sve te sadržaje, da se malo okupamo u vašem bazenu, možda da odemo i na neku masažu ili na neku hidrataciju za lice, nešto da nam odradite da budemo lepši u ovom jesenjem zimskom periodu. Svakako biće nam drago da dođete i rado ćemo vas ugostiti. Hvala. Ukoliko ste ljubitelj ukusnih zalogaja i finih pića, uz koje se najslađe prepričavaju nezaboravne prijateljske dogodovštine i prave nove gastronomske uspomene, onda je velika verovatnoća da je restoran Adut pravo mesto za vas. Restoran Adut koji se nalazi u okviru hotela Pegas Holiday Resort je dostupan i redovnim i eksternim gostima. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Evo, mi smo danas obišli sve vaše usluge hotela. Bili smo do wellness centra, bili smo do igraonice, bili smo do soba, sad je na red došao restoran Adut. Reci mi, šta je to sve u ponudi restorana Adut i šta je to zanimljivo kod vas?
Drago mi je da ste ovde danas sa nama. Pa restoran Adut je pre svega specifičan po svojoj, da kažem, la carte ponudi i ponudi pića. Ono što nas izdvaja jeste preko 100 etiketa vina, kako domaćih, tako i internacionalnih vina, a tu i preko 30 etiketa rakije, od kojih je jedna, da kažem, naš brend i to je Akvarakija. Sa la carte menija, ono što uvek izdvajamo jesu jelo od divljači i da kažem da je to nešto onako specifično za naš restoran i nešto čime se jako ponosimo. Evo, prepoznatljivi ste po tome što su građani Vrnjačke Banje i gosti koji su eto u Vrnjačkoj Banji mogu da dođu kod vas na pansionski obrok. Tako je. Ono što smo se potrudili da izdvojimo za naše banjčane jeste da kada im se ne sprema ručak, večera ili bilo koji drugi obrok, da uvek kod nas mogu da dođu i na pansion obroke i uz povoljne cene da uživaju u švedskom stolu i svim toplim hladnim jelima, dezertima i voću. Mislim da je jesen i ovo malo hladnije vreme rezervisano za malo drugačiju vrstu zabave i da se ljudi odlučuju da sede unutar hotela. Šta ste vi to pripremili za ovaj period za vaše goste? Tako je, mi u restoranu Adut posebno volimo ovaj jesenji i zimski period, obzirom da tada kako gosti hotela, tako i naši vrnčani dolaze kod nas na muzički program. Ono što smo se potrudili jeste da često imamo muzičke večere organizovane u restoranu, a konkretno o svim datumima uvek možete da se informišete na Instagram stranici restorana Adut i Pegas Holiday Resort. Malo pre smo pričali, od nedavno imate neke kafe koje su specifične i koje kažete da nema niko u gradu sem vas, tako da se nadam da ćemo sad da probamo tu kafu tako, i da nas uputite kako je to kafa, kakva je, šta ide u tu specijalnu kafu. Kafa je jako zanimljiva, kremastog je ukusa, u pitanju je espresso sa dodatkom ili pistacije ili nutele. I ja vas pozivam da sada zajedno probamo i te kafe da se uverite koliko su dobre. Hvala. Da li su nam to stigle te čuvene kafe, kremaste? Za tebe smo pripremili espresso sa nutelom, a za mene je ovde espresso sa pistacijima. Da li se gosti često odlučuju sad za ove kafe? Pa da, ovo je nešto novo u restoranu i stvarno goste privlači da probaju eto nešto novo i drugačije. Meni delo je baš primamljivo, ove šolje su divne, baš su onako, što bi današnja omladina rekla, instagramične. Tako je. Uživaju kafe, živeli. Divna je. Divna je kafa. Nije ni slatka, nije ni gorka, baš je onako između. Nije... Tako s obzirom je, da ima nutele, mislila sam da je slađa, ja slatke kafe ne volim, tako da je ova po mom ukusu baš. Drago mi je da ti se sviđaju kafe, a za kraj bih dodala i pozvala sve vrnčane da nam se pridruže u restoranu Adut, gde svakog radnog dana od 1 do 4 imamo i 10% popusta na svu a la carte ponudu. Završili smo obilazak hotela Pegas. Sproveli su nas kroz njihove smeštene kapacitete, do wellness i spa usluge. Rekli su nam šta to imaju novo u ponudi ove jeseni i zime. Sproveli su nas kroz njihov restoran Adut i rekli šta je to njihovo u novoj ponudi. Takođe su nas odveli do njihove igraonice u kojoj se mogu igrati mališani. A mi završavamo naše snimanje za danas i druženje. A vi se udobno smestite u vaše stolice i uživajte svakog petka u novoj kolažnoj emisiji Vrteška.